do utorka ne izađe li neko da nam kaže šta planiraju da odrade i kad će da ga odrade, u sredu blokiramo put. Regionalni put Pirot-Leskovac. Deonica puta Sadiko-Bunar-Blato. Biće blokirana ako ne dođu do utorka za? Da rešimo. Jeste. Jesmo. Vi? Da. Jasno. Traktori, sve što imamo, vozila tu i neka ni... I saobraćenu inspekciju. Morate da obavestite. Tako je, sve da bude legalno s naše strane. To je to. To je. Sutra ću da vidim, da prenesem ovo pa... Tako je. Dobro, hvala vam.